Kako kao resorni ministar vidi situaciju sa mogućom deportacijom Novaka Đokovića iz Australije? Da li je ovo presedan? Šta resorno ministarstvo ili vlada mogu da učine? Na koje rezultate je ponosan u protekloj godini? I šta su planovi za ovu godinu? Ovoga jutra pitamo ministra Vanju Udovičića, ministra omladine i sporta. Dobro jutro, dobro nam došli, ministre. Dobro jutro, mir Boži, Hristos se rodi. Vaistinu se rodi. I jedan mali znak pažnje za vas. Hvala. Nisam očekivala i neću vam ostati dužna. Ali morate da otvorim. Eto, na vas, ministre. Hvala. Dobit ćete ovaj sigurno... Što kaže na... Neki poklon baš vredan. Ili dobru zaradu vam predviđam u novoj godini. Ne treba, samo dosta zdravlja. Biće sve. Joj! Či rekao mi je... Sad ja moram da pokažem. Jel tako? Božić Bata mi je rekao da vam je jedna damica obeležila prošlu godinu. Joj! Jedan mali znak pažnje. Joj, hvala! Tako da... Stvarno prelepo je. Neke zdrava, neke srećne i vi sa njom. Hvala vam, ministre od srca. Hvala vama. Ne znam šta da kažem, sad ste me baš zatekli. Umalo se nisam rasplakala, ali hajde da budem profesionalna i nekako da to sakrijem. Ali imam za vas poklon od naših sponzora. Da nam vi budete živi i zdravi. Ovde je paket iz zdravlja, moram ovako uzeti. Izvolite, mislila sam na kraju da vam dam, ali evo i sad. Mokre su mi ruke od ove vode koju sam prosila po vama. Kažu, valja se. Po nama, nema veze. Dobro. E sad, gde su mi pitanja, ministre? Hajde na početku onda da prokomentarišem ovu situaciju sa Novakom Đokovićem. Iako sam mislila da krenemo u pozitivnijem tonu, da pričamo o lepšim nekim stvarima. Pa dobro, situacija sa Novakom je sada najaktuelnija, objektivno. Mislim, mi smo svi i iznenađeni, šokirani apsurdom koji se dešava, jer... Da uzemo, ne da je Novak ili bilo ko drugi, smatram ja lično, a i celokupan tim koji sada radi na podršci Novaku, da to niko nije zaslužio, pogotovo čovjek koji je toliko uradio za drugačiju postavku u svetu svetskog sporta, koji je idol ne samo u Srbiji, mogu da kažem svima, već i u celoj planeti. Čovjek koji je zadužio sa jednim postavkom i sa stvarima koje je radio u prošlosti. Tako da smo šokirani, svi smo uključeni, u svakodnevnoj smo komunikaciji sa njim. To je juče rekao i predsjednik Republike, on je takođe pomenuo vas, rekao je da svi komunicirate, da se svi bavite isključivo Novakom Đokovićem, da ste zabrinuti za njega i njegov otac i vi i on. Pa nekako je normalno da Ministarstvo omladine sporta sada na takvu temu koja je globalna i koja pravi ozbiljan jedan poremećaj na međunarodnom nivou koji se politizova u potpunosti, gde su pojedini prihvatili ovu temu da bi napravili možda i sebi jedan politički benefit, gde je potpuno postupanje sa različitim aršinima, neki ulaze, neki izlaze, nekima se dopušta i gde je možda najveći problem odnos prema takvom jednom šampionu koji je apsolutno zadužio sve nas da se ne tretira na način na koji treba da se tretira jedan šampion. Sve se glasnije čuje to da ovo nije sportski, da kažem, problem, nego isključivo politički. Pa, apsolutno smo svi saglasni i to pokazuju činjenice. Znači, nije više da neko smatra ili ne, već postupci političara tamo i određenih čelnih ljudi turnira pokazuju da su politizovali u potpunosti. I stvarno jesmo u svakodnevnom kontaktu sa njima, i predsednik, i premijerka, i ceo moj tim, da nađemo najbolje rešenje, jer poslednje što je Novak tražio, što je i predsjednica vlade pokušala da zahteva, jeste da se prebaci u bolji smeštaj, jer su nehumani odnosi, nehumani uslovi u kojima se on trenutno nalazi. Da ili ode u bolji hotel ili da pređe u kuću koju je iznajmio za sebe i svoj tim. Šta priželjkujete da se desi, a šta očekujete? Jel postoji nešto što je izvesno u ovom trenutku? Pa niko ne može kaže sa sigurnošću, pošto je politizowana cela priča. Da pričamo o čistom sportskom aspektu i da pričamo o nekim pravilima međunarodnih sportskih organizacija i tog turnira, mogli bi da kažemo, očekujemo po pravilima to i to. Ali pošto su aršini poremećeni, pošto vidimo dvostruka postupanja, niko danas ne može da vam kaže da se očekuje odluka suda koja, nadamo se, će da bude u korist Novaka, koja će da bude nezavisna, a ne u potpori određenih političkih odluka. Godina iza nas bila je teška za ceo svet, međutim, srpski sport je uspeo da se izbori sa svim tim, da kažem, nezavisnim
nedaćama, sa koronom, sa problemima. Na olimpijskim i paraolimpijskim igrama oboreni su svi rekordi i doneto je toliko medalja u našu lepu zemlju. Zbog toga su gledalci tražili da vi budete naš gost i da zajedno sa mnom lomite, zajedno sa našim kolegama lomite česnicu, jer ste vi doneli najviše zlata. Zapravo, sportisti su najviše zlata doneli u našu zemlju. Hvala vam mnogo, ali sportisti jesu oborili u 2021. godini sve rekorde. I nama je prošla godina, uprko svim izazovima, kao što ste rekli, godina ponosa, uspeha, one dike koju nam bude sportisti. Mislim da su sportisti poslali najsnažniju poruku da iako su gama da skoči i da osvoji medalju, naše košarkašice, Damir Mikec i Arunovićka, kao i drugi sportisti, Novak Đoković koji je najbolji na svetu, koji nije uspeo da dođe do medalje. I peto mesto naši veslači koji su iz COVID protokola de facto pravo otišli na takmičenje i bili peti, što je ogroman uspeh. Ali smo borili rekorde u svim ostalim segmentima od novčanih nagrada koje smo davali, stipendija, broja stipendija. Mislim, nikad veći broj organizovanih međunarodnih takmičenja, nikad više medalja, ne samo u olimpijskim, već i neolimpijskim disciplinama. Tako da hvala svima, pogotovo i mom timu, ali celokupnom sistemu sporta koji smo svi zajedno radili da srpski sport bude ponos naše zemlje. Kad kažete svi zajedno ste radili da srpski sport bude ponos naše zemlje, mali sportovi, takozvani mali sportovi, više nisu mali sportovi, tekvondo, karate, rvanje, džudo. Je li to slučajnost ili ste to imali sve vreme na umu? Pa da, mi u sportu, kada kažete mali sportovi, nekako je ranije postojalo to mali, veliki sportovi. Možda samo kada se pravi paralela u medijskoj praćenosti. Ali da, definitivno nama sada ti po znacima navoda mali sportovi ili nedovoljno medijski prisutni sportovi ponovo nakon 3-4 decenije ostvaraju najsjajnije rezultate na međunarodnim takmičenjima. Džudo, rvanje, tekvando, karate su sada sportovi koji sa razlogom očekujemo da sa svakog takmičenja donose medalje. I imamo najbolje sportiste na svetu i u tim sportovima, najbolje tekvondiskinju sveta, najboljeg trenera u tekvondu, najboljeg džudistu sveta, najboljeg rvača i Evrope i sveta i tako dalje. Od Novaka do naših košarkaša, vaterpolista. Znači, prošla godina je obeležila godinu koja je definitivno iznedrila i nove šampione i potvrdila kvalitet, ali u svim segmentima, pa i u tim sportovima, nakon više od 3-4 decenije ostvarujemo rezultat, što je, moram da kažem, krajnji cilj onog sistemskog ulaganja koje smo uspostavili pre par godina, kada danas vidite koliki su budžeti, a odgovorno i decidno tvrdim da naš sport ima nikad veću finansijsku podršku države. Savezi su imali duplo manje para u početku mog mandata, danas su to više nego duplo veći budžeti i to je jedan način kako dolazimo do rezultata. Često vas vidimo na terenu pored naših sportista. Koliko njima znači ta podrška? I malo pre kada su nam u gošće bile devojke iz izviđačkog kampa, pomenule su vas rekavši da ste bili na jednoj njihovoj manifestaciji. I to su onako s radošću prepričale. Pa ja lično pokušavam da zajedno sa svojim timom dođemo do svakog sportiste, do svakog mladog čoveka sa kojim mi komuniciramo i sa kojim želimo da napravimo jednu razliku. I ja znam lično koliko je meni dok sam bio s ove druge strane stola ili u sistemu sporta, koliko mi je značila ta podrška i koliko kada vidite tu brigu i kada možete da iskomunicirate sa donosiocima odluka i kada možete da se požalite, da tražite, da kažete, da sugerišete ili da čak i konstruktivno kritikujete, kada imate tu mogućnost za jednu interakciju, za živu reč, daje i dodatni motiv da vas neko prati. I to je nešto što od starta jesam uspostavio da danas mi u svakom trenutku znamo gde je nama sportista, šta on radi, kakve uslove ima, da li ima neophodno praćenje svih ljudi koji su neophodni za vrhunske rezultate, jer danas je sport potpuno drugačiji. Nešto što je pre 10-20 godina bilo možda i nezamislivo kada se doping smatrao Coca-Cola, danas je to u potpunosti, ili kofein, danas je to u potpunosti drugačije. Znači, svaki sportista ima apsolutnu podršku svog tima, trenera, ali fizioterapeuta, doktora, nutricionista, psihologa, life coachinga, onih motivatora. Znači, sve je dostupno. Sve je apsolutno dostupno, ali i što je najbitnije, ima najbolje uslove za trening, za pripreme i za ostvarivanje vrhunskih rezultata. S obzirom na to da je Božić, hajde da se bavimo baš lepim stvarima i dobrim vestima. Beograd i Srbija dobijaju multifunkcionalnu dvoranu, u planu je nacionalni stadion. Koliko će to značiti svima nama, ne samo sportistima, nego i nama navijačima, da kažem?
Pa prvo, kroz multifunkcionalnu dvoranu koja se gradi u zavodu, to je završila se u Zavodu za sport i medicinu sporta, upravo sportovi koje ste rekli zajedno sa streljaštvom dobijaju prvi put svoj dom. I prvi put ćemo naši sportisti i ti savezi dobiti svoj nacionalni trening centar i očekujemo i bolje i kvalitetnije rezultate koji će se tek videti u godinama ispred nas zbog infrastrukture koje se gradi, što je pokazala i atletska dvorana koju smo završili ovde u Beogradu pre 5 godina. Pa je rezultiralo nekim novim medaljama, nekim budućim šampionima, moram da kažem juniorima koji su sada najbolji na svetu. Ali nacionalni stadion je nešto što će promeniti izgled Beograda, što će dati dodatni... Pa i moram da kažem jedan novi izgled i jedan novi branding gradu Beogradu ili prepoznatljivi simboli koji će povući razvoj tog grada, jer kada uzmete paralelu Beogradske arene i koliko je od vrednosti stanova do sadržaja bilo pre izgradnje Beogradske arene, a koliko je sve se povećalo u trenutku kada je završena, kada je puštena u funkciju Beogradska arena. Isto tako očekujemo tog grada Beograda, a s druge strane sportski, da sportisti imaju najbolje uslove, da i Beograd i Srbija dobije jedan tako modern stadion koji će da bude, ja moram da kažem, i najmoderniji u ovom delu Evrope. Ali nismo samo vodili računa o Beogradu, već je u planu rekonstrukcija 8 stadiona širom Srbije. 3 se već rekonstruišu u Leskovcu, u Loznici i u Zaječaru. Ono zbog čega smo se radovali takođe u proteklom periodu je plasman naših fudbalera, Orlova. Zaista niko, da kažem, mali broj ljudi očekivao da će uspeh biti toliki. Pa sjajan uspeh, pogotovo što se vratio taj navijački duh prema našim fudbalerima koji su, kao i celokupan sistem sporta, vratili svima nama fenomenalnim rezultatima. Ali su oni pokazali nešto što se možda i dugo nije videlo u fudbalu, a to je to zajedništvo i veliki uspeh koji su dokazali, pokazali sa selektorom koji je promenio odnos prema i navijačima, ali prvenstveno odnos prema timu koji je dokazao, pokazao da zna da vodi, da zna da se nosi s ogromnim pritiskom i koji je promenio odnos prema igri. Tako da danas srpski fudbal izgleda drugačije. Danas srpski fudbal i pokazuje zavidne rezultate, ali klubski fudbal kod nas je promenio svoj izgled i nekako je sada za očekivati da naši klubovi završe svoje sezone u kasnom proleću, a ne u ranoj jeseni kao što je to bilo nekada. Ministre, hoćemo li da lomimo česticu pa ćemo još malo ako stignemo da popričamo? Naravno. Nećete mi zameriti što sam vas umalo okupala? Pa ne, ja mislim da je to i doživlje ovog prenosa uživo. Jeli? To je za sreću. Ali ja mislim da vi kao domaćin treba da vi izlomite... Treba samo da je mi okrenemo nekoliko puta. Dobro. Tako nam je rekao jutros sveštenik. Da, gledala sam. Pa ćemo onda da polomimo zajedno. Ja ću kao domaćin vama prvo parče. Ajde. Može? Može. Evo. Ali da date i svim kolegama. Evo sad molim samo da mi se pridruži Sara, naša vremenka. Ona će ja podijeli svima. Ovo je za vas, ministre. Hvala. Molim samo kolege da nam donesu salvete, da vidimo da li će biti novac kod vas ove godine. Moram da vam kažem, ne treba novac ove godine, da je zdravlje u prvom planu. I danas je više nego ikad, ono tradicionalno. Možda nađete pače drena. Samo da smo zdravi. Samo da smo zdravi, tako je. Evo, ja lomim česnicu. Gde je Sara? Stiže nam i Nina Kolundžija. Da iskoristim samo, ministre, dok ste tu, da vas zamolim za jednu uslugu. Recite. Sad, vi ste čovek od autoriteta, naročito kada je sport u pitanju. Evo, Nina, dođi, pridruži nam se. A ja ću da vam otkrijem zašto sam se ja vratila sa porodiljskog. Ja sam jedan dan gledala sport i videla sam kako Nina izveštava o Crvenoj zvezdi. E, ali to ne... I sad, običan gledalac to ne primeti. Ali ja sam osjetila sreću u njenom glasu kad je izveštavala o porazu nekom Crvene zvezde. Nije tačno, pre svega, ali ja verujem da bi osjetila radost u glasu ministra kad bi izveštavao Partizanu. Pa znači, neće mi pomoći. Neće ti pomoći. Niste na pravu adresu obratila. Evo, ja sam polomila česnicu. Nina, hoćeš li da uzmeš jedno parče? Posle vesti, da. Posle vesti, dobro. Sara, gde je? Ne bi bilo baš... Sara je nestala. Sara je nestala. A njen je zadatak da podijeli česnicu. Posle će da dođe. Dobro. Evo, sve je izlomljeno. A pa svaka čast. Ja ću poslužiti. Hoćemo sada o sportu ili... Slobodno, ako imaš neko pitanje za ministra Udovičića, izvoli dok ja poslužim. Ja sam tebe slušala, ti si sve ispitala što treba. I za Novaka. Evo, Đole, uzmi ti od mene pa podijeli svim kolegama. Izvoli, pošto je Sara nestala.
Ministre, je li ostalo nešto važno što smo propustili, a važno je sigurno to kako ste vi slavili Božić i poruka za sve naše gledaoce? Pa ja mislim da danas je vrlo važno da budemo istinski heroji na način da shvatimo da su odgovornost i solidarnost nešto što treba da nas krasi ne samo u određenom periodu, već u svakodnevnom postupanju, da shvatimo da je nešto naše malo što možemo da učinimo veliko i za naše društvo, ali i za nekog pojedinca. Tako da ja apelujem u ovom trenutku na sve građane da budemo solidarni i odgovorni, da se vakcinišemo pre svega i da vodimo računa o našim bližnjima. I u ovom trenutku kada je i nestašica krvi, da pozovem sve građane da doniraju krvi. Vi ste juče to uradili. Jesam sa željom da pošaljem upravo poruku na Badnji dan, jer su mi ljudi iz Crvenog krsta rekli da je upravo u ovom periodu i najveća potražnja za krvlju, a da je i najmanji odaziv građana u ovom periodu, što je naravno i razumljivo zbog svih okolnosti i zbog prazničkih dana. Ali vi jeste dali lep primer, zaista. Ali mislim da u ovom periodu prvenstveno da pozovemo sve da se vakcinišemo i da svi zajedno pošaljemo snažnu poruku i da budemo tihi heroji kroz jedan takav gest. Vi ste vakcinu primili, pričali smo već o tome. Jesam, primio sam Sinopharm vakcinu, sad ide i treća doza, tako da evo još jednom apelujem na mlade, na sve one koji smatraju da su neustrašivi i da im korona ne može ništa, da se vakcinišemo i da budemo istinski heroji. Ja ću vas zamoliti da ostanete ipak još malo u našem studiju, jer imamo na vezi gledaoca koji se javlja iz Sidneja u vezi sa Novakom Đokovićem, pa da proverimo kakve su reakcije tamo, šta se radi, šta se priča, šta kaže naša dijaspora, ali i tradicionalni australijski navijači. Hoće li se Australijan Open ove godine održati bez Novaka? Iz Sidneja nam se uključuje Dragan Caran, novinar. Dragane, dobro jutro. Kako se razvija situacija u vezi sa našim najboljim teniserom? Pre svega, dobro jutro. Naravno, pozdrav za ministra Udovičića. Pozdrav i svim vašim gledalcima. Hristos se rodi. Vajsim se rodi. Novak Đoković je proveo noć u detention centru, u prihvatnom centru u Melbourneu, u hotelu Park. U ovom trenutku je negde oko 200 ljudi koji mu daju podršku, uglavnom naših ljudi, ogrnutih u nacionalna obeležija. Tu su zastave, tu su majice Novaka Đokovića i tu je veliki transparent izdrži. Novače, ono što bi moglo da bude kao neka mala ekskluziva u ovom trenutku, to je da je pre 15-20 minuta televizijska stanica 7 ovdašnja objavila da je intervju mali razgovor sa advokatom Thompsonom Girom. Ja u ovom trenutku ne znam da li je to advokat Novaka Đokovića, nisu ga tako potpisali, ali jeste advokat, koji je rekao da postoji osim ove sudske instance još jedna mogućnost da Novak Đoković ipak učestvuje na Australijan Openu, a to je to su takozvana mala vrata, to je autohtona odluka vlade Australije o privremenom izuzeću Novaka Đokovića od odluke graničnih državnih organa da se on deportuje prvom prilikom izvan Australije. Dakle, postoji, to je drugi izlaz, ja bih rekao, za Novaka, ukoliko se dogodi, ne daj Bože, ono najgore u ponedeljak posle saslušanja kada sudija Anthony bi trebalo ispred federalnog suda u Melbourneu da donese konačnu presudu posle saslušanja Novaka Đokovića i predstavnika australijskih organa. Ja možda da kažem još i jedan detalj vezan za ukupno javno mnjenje ovde u Australiji koje se polako menja uprkos nekim dosta ružnim kolumnama koje se pojavljuju u svim medijima. Ja bih istakao da je najružnija kolumna. Šta se piše o Novaku? Oprostite, kad kažete ružne kolumne, šta se piše u tim kolumnama koje vi ste okarakterisali sada kao ružne i kako se menja javno mnjenje? Evo vidite, recimo Malcolm
Knox, Sidney Morning Herald, kolumnista Sidney Morning Heralda, je u čitavoj svojoj današnjoj kolumni se bavio likom i uspehom Novaka Đokovića, potpuno zapostavljajući činjenicu da je zbog australijske unutrašnje politike i nejasnih i neracionalnih imigracionih postupaka najbolji teniser planete završio u poluzatvoru u hotelu Park u Melbourneu. Tako, stavljajući u prvi plan Novakovu mentalnu snagu, Malcolm zlurado konstatuje da je Novak mentalnom snagom uspevao da belo pretvori u crno, ali da je ovo stvarna prepreka od cigle koju neće moći da preskoči. Pritom, konstatuje da je Novak vaspitavan da nikad ne priznaje poraz i da su i on i njegova porodica tako pokazali da su deo jednog autoritarnog, društvenog i političkog sistema u Srbiji. Kako se izrazio, to je takozvano jes društvo. Dakle, srpsko društvo je da društvo. A kako je javno mnjenje? Samo za kraj nam kažete, i nemamo mnogo vremena, hoću da i ministar Udovičić prokomentariše to, kako se promenilo javno mnjenje? Rekli ste, promenilo se javno mnjenje, iako su te kolumne jako negativne. Evo jednog primjera. Najveći kritičar Novaka Đokovića, Nick Kyrgios, tenisera Australije, je upravo danas pre podne rekao da je ovo što se dešava Novaku Đokoviću izuzetno ružno i da Australija to sebi ne bi smela da dogodi. Završio je u svom stilu što kaže bad man, this is very bad. Znači, vrlo, vrlo loš odnos prema Novaku Đokoviću. Kad to kaže jedan Nick Kyrgios koji nijednom do sada nije nijednu lepu reč rekao Đokoviću, onda vam je stvar očito jasna. Ali treba reći da ovdje postoji jedan stravičan pritisak na mnjenje od strane političkih struktura. Ovdje predstoje izbori također u aprilu mesecu i svi se bore za neke poene. I naravno, kao za kraj, još da kažem i to, kao neku naznaku da se ipak nešto pomera. Vi znate da je Novak Đoković došao u Australiju, doputovao se identičnom dokumentacijom kao i mnogi sportisti koji su imali istu potpunu dokumentaciju kao i Novak Đoković. Međutim, kola su se slomila samo na Novaku. Danas pre podne je gospođa Karen Andrews, ministar unutrašnjih poslova Australije, javno priznala da u posljednje 24 sata se ponovo ispituju slučajevi ulazak u Australiju sportista koji već treniraju u Melbourneu. Okay. Hvala na uključenju. Što je samo dokaz da je to neka politička urma. Jasno. Evo, ministre, prokomentarišete i vi sve ovo što smo čuli prilikom ovog uključenja iz Sidneja. Pa mislim da je ovdje najvažnije ono što je Novak pokazao bezbroj puta i što je možda i svima nama jedna poruka, da ne smemo da odustajemo i da siguran sam da će on sa svojom mentalnom snagom, fizičkom pripremljenošću uspjeti da prevazi život. Vi kao vrhunski sportista najbolje možete prokomentarišiti tu mentalnu snagu Novaka Đokovića. Pa ona je, ja kada razgovaram, ajde ne sa našim ljudima ovdje u Srbiji, ali kada pričate širom sveta, upravo se to uzima kao primjer nečega i zato Novak jeste naš najbolji ambasador ili reprezent naše zemlje, zato što ljudi upravo pričaju ne samo o njegovim sportskim dostignućima, već i o ljudskim kvalitetima. I uzimaju kao primjer drugim sportistima i to nekako se pokazuju Novakovi mečevi kada je gubio pa pobeđivao, pa njegova mentalna snaga da ne odustaje uprkos možda i negodovanju publike, da ostane uvek pribran, fokusiran i da do kraja dokaže da je najbolji sa razlogom. A ja pozivam i sve naše ljude, sve Beograđane, da danas u 3 sata dođemo, damo podršku Novaku sa njegovom porodicom. Ispred Skupštine biću tamo sa njegovom porodicom i da barem na jedan simbolični način damo podršku, jer bila ideja možda da sa Markom otputujemo u Sidney, to jest u Melbourne, u Australiju, pa ako treba da nas deportuju, da nas izbace, ali naravno ne treba praviti dodatne skandale ili pritiske, ali u svakom slučaju danas podrška Novaku 3 sata. Evo, svi su čuli vašu poruku. Idemo sada u jedno selo. Jutro smo u selu u Koštunići, na obroncima Suvobora. Idemo u jednu divnu i mladu seosku porodicu, Mirković, tamo je i Gvozde. Na Suvoboru je sneg, prava božićna slika, a vi ćete pre nego što odete i prokomentarisati ovaj prilog.
Bozdane! E, tako je, Bojana. Dobro jutro tebi. Pozdrav svim našim gledaocima sa tradicionalnim pozdravom Hristos se rodi. I naravno svima Srbima čestitamo i pravoslavnim vernicima ovaj praznik. Tačno si rekla, ja sam na Suoboru. Ovde je zaista prava zimska idila. Od sinoć je padao sneg celu noć. A ja sam u jednoj porodici. I možda je ovo slika kakvu bi porodicu mnogočlanu Srbija želela da ima i trebala da ima. Bojana, ja ne znam koje si ti godište, ali ovo je jedna tvoja imenjakinja. Ona je 99. godište, je li tako, Bojana? Jeste. I u martu će napuniti 23 godine. Ali ono što je čini posebno, to je da već iza sebe ima troje dece. I četvrtu bebu, kada očekuješ? 17. februara, za par nedelja, eto da kažem. Lepo, ovde su njeno troje dece, evo ih igraju se. Ovde, ovo je kćerka, ona je najstarija i Bojana, nećeš verovati, ona brine o bratu i sestri, ona ume čak i sad jaje da uprži, je li tačno? Da. I dedi kuvaš kafu, kad je mama i tata u polju, je li tako? Da. Kako se ti zoveš, sine? Luka. A ti, sine? Lena. Leno, koliko ti imaš godina, sine? Tri. Bravo, tri prstića. Eto, Neda je najstarija, a ovde je njihov otac. Radovin, mlad čovek, zemljoradnik, onaj klasičan naš seljak, suoborski, ravnogorski, koji, eto, ima tu sreću i pravo blago pod ovim krovom. Radovine... Tako je. Hvala Bogu, imamo troje dece i u ime Boga bit će i četvrta prinova polovinom februara. Hvala Bogu što je tako, srećni smo. Eto, jeste srećni? Kako ne? Evo, jesmo. Šta si hleda, Bojana? Kaži. Jel imate vi sad ovo, vidite i ove subvencije, ovo, kako vam to izgleda? Ste vi planski ovo radili, rađali voliko decu? Ne, naravno. Mi smo rađali decu za nas. Nismo ništa planski, hvala i opštini i državi, naravno, što daje i dečji dodatak i ta primanja i to sve, ali naravno mi... Dobro, Boga mi neće ovo stati ovde, jest. Malo je kuća mala, ali gde čeljad kažu nisu besna, kuća nije tesna, a ovaj čovek je trubač, Bojana, i to odličan, malo mu je posao sad omanuo zbog korone. Ajde za kraj, molim vas, za Vanju Udovičića, vi znate koja je to ljudska, a Boga mi, čuo sam, sjajna veličina i kad je humanitarni rad u pitanju. Ajde jednu, onako, samo za kraj, da pozdravimo Bojanu i Vanju. Može. Čuli ste, veliki pozdrav. Jesmo, hvala ti, Gvozdene. Evo, samo Vanju zanima koje sportove deca vole. Je li tako? Da, samo da saznamo koje sportove deca vole. Nisam čuo, koje? Koje sportove vole deca? Evo, Vanja, da čujemo vas. Deco, šta volite da si igrate? Kažu zasad žmurke. Zasad žmurke, oni dobro, ne mogu, nisu oni siromašni ljudi, oni su veoma radni, vredni. Ovde nećete naći laptopove, igrice, ne znam ovo, ono, nemaju oni možda te uslove, oni imaju jednu sobu, evo je tu gde su i roditelji i deca. I ovo je dokaz da sve može, ne čekati tamo napraviti kuće, ovo, ono, stvoriti, praviti porodicu 45 godina kad mu vreme nije. Oni su to uradili na vreme, a Boga mi, Bojana, da pozovemo mi Vanju ovdje da dođe malo, da se rati. Svakako, dobrodošao. Jel tako? I Vanja i predsednik i svi neka dođe. Koji predsednik? I Vučić i naš predsednik opštine. A vi ste partijski možda dobro. Ne, ništa, onda čestitamo i predsedniku države i našoj vernicima, patrijarhu Božiću. Tako, svi našim vernicima. Da, eto, i pozvani su ovde u ovu skromnu domaćinsku kuću. Pod ovim krovom, kažem, ima troje dece, četvrto stiže u februaru. I to je veličina, to je prava stvar. Doći ćemo, nego šta. Ministre, hvala na gostovanju u našem jutarnjem programu. Hvala mnogo i svim vernicima koji danas slave još jedno mir Boži i Hristos se rodi. A vama također i vaše ministarstvo sve najbolje želimo u omladinu i sport i treba ulagati, iako niste izvukli novčić iz česnice. Hvala mnogo.